158. pismo. O osamljenoj gospođi. Ogorčeni ste što vam Bog ne sluša molitve. Nemojte se gorčiti na onoga od koga imamo i biće i život i dah i razum i sve. Molim vas, ne žalite se na onoga koji ima hiljade puta više prava da se žali na nas pred angelima i svecima svojim. Makar gospodin ne ispunio bukvalno molitve naše, one ipak donose plod u dušama našim, čineći duše naše bogatijim i zrelijim. To je tajna koju su saznali duhovni ispitivači sebe. Recimo, neko poseje pšenicu i moli se da seme donese rod. Mesto roda i semena niče trava. On se opet moli za rod, no mesto roda iz trave izrasta vlat i klas. On se opet moli za rod i najzad vlaće se puni žitom i sazreva i pada u krilo molioca. Sve naše prave molitve u svoje vreme donose rod svoj, kao što veli ruski pesnik Vjazemski. I u dan jasni i pod olujom, pri susretu sreće ili bede, pronese li se nad tobom sen oblaka ili luča zvezda, moli se, od molitve svete sazrevaju nama tajni plodovi. Molitvu je Bog nama zapovedio ne zato da bi on doznao šta nama treba, to zna on i pre našeg začeća, šta će nama trebati u svaku minutu života, nego da bi pod zracima molitve duše naše rasle, širile se, visile se i sazrevale. Ako nam namah ne uslišava molitve, znači da on ne želi da s nama bude ono što mi hoćemo, nego ono što on hoće. U tom slučaju on nam želi i priprema nešto veće i bolje od onoga što mi u molitvi o njega prosimo. Zato svaku molitvu treba skrušeno da završimo. Oče, neka bude volja tvoja, a ne moja.